Ja mislim da može, ali tako? Po onome što im. Dobro. Dobar vam dan, dobrodošli u Srpsku naprednu stranku na konferenciju za novinare. Završava se 2013. godina. Vreme je polako da svedemo račune šta smo to uradili u ovoj godini, a posebno šta planiramo da uradimo u 2014. godini. Kao Srpska napredna stranka koja čini vladu Srbije, mi smo posebno ponosni što smo napravili jedan veliki iskorak ka evropskim integracijama i što upravo za vreme ove vlade su otvoreni pregovori sa Evropskom unijom. To smatramo veoma važnim za građane Srbije, za našu zemlju i zbog toga smo posebno ponosni i zato to stavljam na prvo mesto. Nakon toga, jedan ogroman iskorak, politički iskorak koji je napravljen, a vezano za odnose sa Kosovom, kroz briselski sporazum, ali neću se tu zadržati, nije bilo lako napraviti i sporazume u energetici, telekomunikacijama, organizovati izbore, formirati zajednicu srpskih opština i ono što sa posebno ističem jeste poverenje koje Srbi sa Kosova imaju ne samo u vladu, ali pre svega u našeg predsednika stranke Aleksandra Vučića. Dakle, smatram da su to dva ogromna iskoraka koje je vlada napravila upravo sa Srpskom naprednom strankom. Nadalje, ponosni smo što smo konačno krenuli u toku ove godine, a sa ovom vladom da uspostavljamo sistem u borbi protiv kriminala i korupcije. Mnogo se pričalo prethodnih 10 godina o tome da kriminal i korupcija postoje. Izgleda da je morala da se formira nova vlada i da počnemo da formiramo sistem i da se zaista beskompromisno borimo protiv kriminala i korupcije, i to protiv korupcije od one najniže, sitne korupcije, do one sistemske korupcije koja je zaista pojela praktično našu državu. Potom, ne možemo da ne kažemo da je kurs dinara stabilan i da nije potrošen ni jedan jedini evro iz deviznih rezervi da bi se taj kurs branio. Inflacija jeste niska, neko će reći da je kupovna moć takođe niska, slažem se, 2012. godine je isto tako bila niska, ali inflacija je bila mnogo viša. Prema tome, to su određene mere koje ne možemo reći da su loše i na neki način su pomogle da se zaustavi rast nezaposlenosti. Nezaposlenost jeste visoka u Srbiji i ne može odjednom da se reši, ali rast nezaposlenosti je sasvim sigurno zaustavljen u toku 2013. godine. Region u kome nije zaustavljen rast nezaposlenosti jeste Vojvodina i duboko verujem da će tu doći do određenih promena i da će građani Vojvodine dobiti drugačiju vlast koja će krenuti da se bori za građane Vojvodine, a ne za sebe. Započeti su projekti, setimo se svi JAT Airways-a sa stalnim gubicima, stalnim problemima, kompanije za koju nismo znali otprilike šta će biti uopšte sa JAT-om. Danas je to Air Srbija, kompanija koja će u 2014. godini praviti dobitak. Zatim projekti koji se tiču sektora poljoprivrede od 100 miliona dolara navodnjavanja, do projekata otvaranja naučno-istraživačkog centra u obnovljivim izvorima energije, takođe s Arapskim Emiratima napravljen dogovor. I ono što posebno ističem, nakon 35 godina, konačno u Kostolcu gradi se novi objekat i 2014. godine mi ćemo zakopati prvi ašov, da tako kažem, u izgradnji novog elektroenergetskog objekta. Završavaju se razgovori vezano za termoelektranu Štavalj i otvaranje pripadajućeg rudnika. Dakle, i taj deo Srbije koji se zove podzemna eksploatacija uglja polako ali sigurno dobit će investiciju i moći ćemo da se pohvalimo time da se u Srbiji gradi, a da se samim tim i otvaraju nova radna mesta. I ovo nije dovoljno. I ja danas držim preskonferenciju u Srpskoj naprednoj stranci da kažem da smo mi kao stranka ponosni na sve ovo što smo uradili u prethodnom periodu. Ali nismo zadovoljni. Postoji mnogo toga još što mora da se uradi u 2014. godini i 2014. godina za nas u Srpskoj naprednoj stranci je godina reformi. I to efikasnih, intenzivnih reformi, pre svega u ekonomiji. Kao što smo napravili politički iskorak, iskorak ka evropskim integracijama, tako pravimo u 2014. ekonomski iskorak. Jer želimo da učinimo sve da se u Srbiji živi bolje, da se otvaraju nova radna mesta i da životni standard bude viši. Ono što mora da se uradi u narednoj godini, to su svakako zakoni koje treba da omoguće da se živi drugačije i bolje u privredi. To su zakoni pre svega u finansijama i privredi, od zakona o privatizaciji i zakona o stečaju, ali isto tako novi zakon o radu, sasvim sigurno reforma penzionog
penziona reforma, koja ne znači da će penzioneri ostati bez svojih penzije, naprotiv, znači samo jednu drugačiju strukturu i način da u ovoj zemlji možemo da i zapošljavamo, ali i to aktivno da zapošljavamo. Takođe, veoma važno što nas čeka u 2014. godini, to je reformisanje javnih preduzeća. Reformisanje javnih preduzeća nije postojalo u 2013. godini onom brzinom, onako efikasno, kako smo mi u Srpskoj naprednoj stranci očekivali. Dakle, 2014. godina je godina i reformi javnih preduzeća. 2014. godina je završetak reformisanja, odnosno restrukturiranja preduzeća u restrukturiranju. 2014. godina je godina koja pred kraj godine mora doneti dobro građanima Srbije, odnosno mi radimo u tom smeru da građani Srbije osete šta smo sve uradili u 2013. i 2014. godini. Vama kao medijima se posebno zahvaljujem zato što ste cele ove godine nas pratili. Našli ste uvek prostor da možemo da iskažemo sve ono što smo do sada kao stranka radili, bilo da je to u okviru vlade, bilo da je to ovde u stranci. I iskreno se nadam da ćemo takvu saradnju imati i u narednoj 2014. godini. I evo, izvolite, ja sam tu da odgovorim na sva pitanja. Izvolite. Pa, kao što znate, nismo, zaista, iskreno, mi nismo razgovarali kao stranka o izborima na stranačkim organima. Naši članovi predsjedništva, naši članovi stranke su izlazili u javnost, pa i ja, i govorili o tome za i protiv izbora. Ono što je naš interes i cilj, sad sam rekla, to su reforme. Mi moramo da učinimo sve da te reforme budu efikasnije, a ne da Srbija decenijama, kako neko reče, bude u tranziciji. Dakle, 2014. godina mora biti godina u kojoj ćemo završiti sa svim onim što se zovu rezovi koji moraju da se učine i u privredi. I ne smemo dozvoliti, jer kad se te stvari ne rade, ne smemo dozvoliti da se formira antireformski blok ili antireformske, znate, ponašanje. A to je onaj stalni otpor i da kad god hoćete nešto da promenite, da se desi situacija da ne možete promeniti. Prema tome, izbori će zavisiti od toga kojom brzinom idemo ka reformama. A mi hoćemo brzo. Nije bilo razgovora koalicionih partnera o tome da li će biti izbora, kao što nije bilo ni zvaničnih razgovora o izborima unutar Srpske napredne stranke. O tome kakvi su komentari, da li su reforme razlog da ne bude izbora, i to bih ostavila razgovoru koalicionih partnera. Ja sam samo mala opaska rekla da koalicioni partneri ili bilo ko mora da razmišlja o tome kada kaže da reforme ne smeju biti razlog za izbore, kada u istoj strani imamo, odnosno na drugoj strani imamo javna preduzeća koja nisu reformisana, a pripadaju takođe na neki način i koalicionim partnerima. Izvolite. Izvolite. Ajde. Prvo, potpuno je, vrlo je različiti taj odnos u Hrvatskoj i u Srbiji. I odnos, iznos duga u Hrvatskoj i u Srbiji. Potpuno se slažem da postoji jedan deo stanovništva koji ne može da plati svoje dugove. I baš zbog toga, recimo, kao što znate, Ministarstvo energetike je napravilo 3 reprograma duga za struju. Međutim, osnova za tako nešto jeste prvo postojanje socijalne karte. Dakle, mora da postoji jedan jasan pregled. Imamo li mi, koji je to procenat ljudi, mora da se uradi socijalna karta da bismo uopšte mogli da pričamo o tom nekom drugom modelu, a to je otpis dugova. Drugo, kada govorite zašto je još različito u odnosu na Hrvatsku, ovde imate preduzeće u restrukturiranju. Dakle, ovde imate preduzeće u restrukturiranju koje duguje stotine miliona dinara, pa nekad čak i evra, recimo za struju, za gas ili za neke druge. Znači, da li to znači otpisat ćemo stanovništvu, a nećemo privredi ili jednima, drugima i tako dalje. Znači, nije se o tome razgovaralo. Prva stvar jesu socijalne karte. Pa tek nakon toga, hajde da vidimo šta ćemo dalje. Drugo, ne smemo zaboraviti i onaj procenat stanovništva koji redovno plaća svoje obaveze. Dakle, šta sad onda sa tim procentom stanovništva? Koji će jednog trenutka reći, pa dobro, ako niko nije plaćao 10 godina, pa neću ni ja. Ja sam to imala prilike da vidim kada smo radili reprograme za struju. Veliki broj
građana Srbije bio jako ljut. Što se radi uopšte reprogram za struju, pa što čak imamo one otpise od 20-40%, smatrujući da to nije fair, zato što postoji neko ko plaća. Ali je sasvim sigurno da u svakoj državi, pa i u našoj, postoje ljudi koji su vrlo siromašni, ispod granice siromaštva, ali mi njih moramo prvo da vidimo iz socijalne karte. Ne možemo na pamet. Pa ne znam za to, znači mi nismo dali nikakvo odobrenje kao Ministarstvo energetike, ni jednom javnom preduzeću da bilo šta isplaćuje. Ako neko javno preduzeće isplaćuje nešto nazvano 13. platom i tako dalje, i ako to rade u skladu sa zakonom, ja bih volao da se to u svakom slučaju proveri. U situaciji kada preduzeće ima gubitak, pa da li uopšte treba da govorimo o bilo kakvoj stimulaciji ili 13. plati? Izvolite. Da vam kažem nešto, sasvim je sigurno da imate onako tri stepena, tri kruga. Jeste da more da Evropska unija i Rusija moraju da se dogovore. I kao što je Evropska unija sa svojim članicama, a kroz koje prolazi Južni tok, takođe moraju da naprave dogovor. Mi smo nekako ovog puta gotovo na kraju, ali to ne znači da nismo spremni da razgovaramo šta god nam kaže Evropska komisija, odnosno Evropska unija, da sednemo za sto zajedno s našim ruskim partnerima, dakle i sa Evropskom unijom, i da vidimo šta je potrebno i da li je potrebno nešto da se ugovorima menja. Ono što je važno i ono što sam prisustovala, to je konferencija u Evropskom parlamentu, to je da to ne odlaži izgradnju. Dakle, Južni tok se gradi, ide svojim tokom, a ovaj pravni deo će se sesti i razgovarati. Ono što sam takođe informisana, ja sam rekla da nismo dobili nikakvo pismo od Evropske komisije ili Evropske unije vezano za Južni tok. Mi kao vlada zaista nismo, ali ja sam dobila kopiju od direktora sekretarijata energetske zajednice Janeza Kopača, kopiju pisma koja je energetska zajednica 2010. godine poslala tadašnjem ministru energetike Srbije Petru Škundriću, gde ga vrlo jasno upozorava na sve probleme. Ja to pismo nisam videla do pre dva dana. Dakle, to pismo je ovde. Dakle, Evropska komisija je jednog trenutka upozoravala zemlje članice, pa i Srbiju, o tome da nije sve usklađeno sa trećim paketom. Mi ćemo sad sesti i razgovarati. U isto vreme, Srbija trenutno ima u javnoj raspravi zakon o energetici koji unutar sebe ima sadržan potpuno treći paket. I kao takav zakon o energetici mi ćemo ga i usvojiti. A sve dalje što treba da razgovaramo, sešćemo i razgovarati. Dakle, uvek sam za to da se razgovori, da se nađe rešenje i verujem da će se rešenje naći. Posmatrite ovu priču malo šire ovog puta. Ovo je priča ipak mnogo više trenutno politička u odnosima između Rusije, Ukrajine i Evropske unije, nego što je samo priča vezana za Južni tok. Izvolite. Hvala. Hvala vam lepo. Prijetno. Hvala.